Gospodine Miloševiću, znamo iz dosadašnje prakse da obično kažete da na prijateljskim, odnosno pripremima utakmicama, rezultat nije toliko bitan koliko ono što vidimo na terenu i što ste vi igračima rekli da urade. Kako ste generalno zadovoljni ovom utakmicom i šta ste želeli od ekipe? Pa ja suštinski ne... Skoro sam na granici da kažem da ne podnosim prijateljske utakmice na pripremama, organski, jer mi ničemu ne služe. Nama je ovo danas bio deo jednog dana koji je u planu bio jako težak. Jutro smo imali trening snage i kao što vidite i sad posle utakmice imaju istrčavanje. I utakmice je samo jedan deo tog obima posla koji smo imali danas i on mi se najmanje dopada. Što se tiče same utakmice, teške noge. To smo znali jer, kao što rekao, jutro su jako trenirali i ima mnogo stvari koje, ako bi sad krenula pričam o tome šta ne valja, ne valja ništa. Ali nismo ni gledali, to bi utakmica nam je bila deo, deo treninga, pošto su svi igrali po 45 minuta, tako da odradili smo dobro ceo dan, to je najbitnije. Ovo drugom, zaista, ponovit ću, ove prijateljske utakmice, nerviraju. Kada govorimo o seniorskom futbolu, znamo naravno da je mnogo drugačije od juniorskog i upravo to govorim zbog naših omladinaca koji su došli. Kako su se oni sada uklopili? Kako ste njima zadovoljni, bez obzira što nećemo imenima, ali eto, generalno da kažemo? Svi su izuzetno talentovani. Evo, ova prva utakmica je pravi primer koliko mogu da budu fenomenalni, koliko još nisu zreli za neke stvari, tako da sve su to naravno normalne stvari, ali i potvrda da imaju izuzetan talenat i da ima puno posla sa njima, ali da se ne sekiramo ni za ovu ni za sledeću godinu kada su u pitanju mladi. Sutra verovatno će igrači odmarati kada govorimo o prepodnevnom treningu, a već u subotu Mladost Lučani. Pa to će sigurno biti malo ozbiljniji trening od ovoga, ali i o tom potom. Hoćete menjati nešto, će igrati i 45, po 45 ili... Ne znam, zaista u ovom momentu, zavisi od plana profesora Marka Stojanovića, pa ćemo da vidimo da li ćemo da dižemo minutažu nekim. Hvala puno. Hvala. Naš mladi golman Aleksandar Popović, mada ti više nisi mlad, toliko si dugo u Partizanu da si ovde zaista starosedelac, ali lepo je kada te vidimo na golu, pogotovo što postoje najave da ćeš dobiti mnogo veću minutažu u ovoj sezoni koja je ispred nas. Kako si ti zadovoljan generalno ovom utakmicom? Pa zadovoljan sam, mislim da bi trebali više da je posmatramo kao trening. Danas nisam imao puno posla, moji saigrači su odradili dobar posao, protivnička ekipa nije imala dosta šansi, praktično mislim dva ili tri šuta iz slobodnog udarca koja nisu bila u okvir gola. Oni su jutros imali težak trening, mislim da im je ovo služilo da se dobro istrče i da odrade jedan dobar trening kako bi se pripremili za dalje. Ipak nam je ovo prva utakmica i mislim da smo za prvu odlično odradili. Ti si dugo sa seniorskom ekipom, a kako se ti osjećaš kada se ispred tebe nađu upravo tvoji drugari koji su došli sada iz onih mlađih kategorija kada govorimo o mladincima i teleoptiku? Pa drago mi je, volim da im dam neki savjet i da im pomognem. Znam kako im je, jer sam ja isto u tim nekim njihovim godinama došao ovde. Ostali momci su ih isto odlično prihvatili kao i mene i mislim da zbog ovog bonusa što sad imamo, da će nam oni sve više i više trebati. Tako da mislim da što ih bolje mi prihvatimo, da će to biti sve više i više naša prednost. Hvala ti puno i razgovarat ćemo još u narednim danima. Hvala vama.